Hvala. Poštovani predsedniče, poštovani predlagači, hvala što ste prihvatili jedan amandman od 13 koji sam podneo. Hvala što ste prihvatili tri amandmana opozicije od 80 koliko su podneli. Hvala vam što smo zaista, mi smo zaista hteli da pomognemo da ovaj zakon javnim nabavkama bude dobar, da bude, pošto on je prošli zaista zastareo i nije bio svrhisan u ovom sad trenutku, ali ajde napravimo onda dobar zakon. Vi ste to niste uradili, niste nas poslušali. Sad kad raspravljamo o javnim nabavkama, vas nema 20 u sali od 138 predlagača. Ja ne znam da li treba diskutujem posebno o mojim amandmanima koje smo podneli. Gospoda iz DSS-a su zaista isto podneli super amandmane o neobično niskim cenama i to je zaista bilo dobro. Zakon o kulturi, o kulturi neću ni ne pričam. Jednostavno, žao mi je što niste ostale amandmane prihvatili, gospodine Arsiću. Žao mi je što zakon ove javne nabavke stupa na snagu 1. aprila, ne 8. dana dana objavljivanja. Ali ja to razumem vas, pošto imate direktora javnih preduzeća koji su završili fakultete u 55. godini života, pa onda treba da se naviknu da sačekaju da ih, da znaju kako da primenju taj zakon. Tako da ću ja o tim amandmanima naravno sutra, ali, ali mislim da ste oko ovog zakona koji ste predložili još pre godinu dana, koji se drastično menja, odnosno na ovaj, onaj što se objavio na vašem sajtu, odnosno što ste sad predložili u Skupštini, da je mogo da bude mnogo bolji, pre svega u tome da vidimo gde su te uštede, gde će ići te uštede. Mi predlažemo za poljoprivredu, predlažemo za trudnice, predlažemo za penzinere, a vi nećete da kažete gde će ići te uštede, nego kažete da će to sprečiti, kako vi kažete, bit će neefikasno ako se uštede stavljaju u budžet, a ne da ostanu u tim preduzećima. Neću više. Hvala.